Важня! Ти же сильного ёпт! Ти же страшно! Маша, Маша, чао! Маша, я вот, то! А ты махни ему камеру! Не нас не мешать! Igramo će da se izbaci na televiziju. I've seen him blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Sofija, dobar dan. Izvoli. Ja sam Dragana. Drago mi je, Pavle, hvala puno. Ja ću da se potrudim zajedno sa načelnicom da vam budemo dobri domaćini. Gde? Ko? Hoćete Izvolite. A ćete da napravite klizalište? Učimo nešto za karte, pa to sve lepo treba da se naučimo. Nije. Imam već. I smeha, smeha i smeha deci. Smešan oblak nebom nek plovi. Učitelj nek priče, smešni nek su brci učiče. Od kuće do škole, od škole do kuće, uvek se ponešto šapuće, šapuće. Ko su prvaci? Bravo. Ja sam napisao jednu stroficu ovako glasi: pred prvakom svakim kapu dole, uvaženi, poštovani, školovani svete, jer prvaci iz osnovne škole bit će sutra prvaci planetu i školi. Hvala, molim, izvini, izvoli.
Oči koje blistaju iz mraka, odajući nagizdanu glavu, nisu oči šumskog vilenjaka. Dobro, znate šta, da vam kažem nešto. Dva, tri, na jednoj žici svi. Dunja, ti. Mogla, mogla još jedan. Moj, kako? Jao, Bog. Kao kad se pomoći na nas. Kao te nije. Pa nije, ne da im bude lako. Veselo, ovo bilo, pa plus, plus, plus.